Sigurno da tebi nema nikog od kuće. Pa mama svaki dan ova doba ide na kafu, mate na poslu, Amir u školi. Sigurno i neće biti par sati. I bolje. Aj bolje da smo kod mene nek da lutamo po gradu. Da nas neko još vidi da smo pobjegli s predavanja. Ako nas majstora ufati, gotove smo i ti i ja. Tu nam bio kraj. Pa ćemo u dnevnu. Iću u sobu. To je meni otključano. Ajde draga. Senada ko je došao? Uvijek je na kafi ova doba, ne znam šta je sad došla. Moleke lepe leketa. Sad smo gotove kad mu jesra kaže moje mami neće mi više slati na fakultet, pa neću više nikad Armina vidjet. Koga ne vidim, neću nikad udat. Znači ne smijem izbaci s fakulteta, osim ako Armin bude izbačen. Sumnjam u to. Sigurno Senada zaboravila zaključat kad je predavanje otišla. Šta ćemo sad? Ulazi u ormar. Joj, šta sve radim zbog ljubavi. Hajde. Ma sigurno zaboravila. Žurila je, 5 dana se sprema, uči, kaže ocjenjivaće neke bitne vježbe, gdje sjedi ti tu? Ja baš bila krenula kod tebe, zar nismo kod tebe trebali kafu pit danas? A, zar smo se dogovorili bili kod mene, joj, ja se nešto ne sjećam, haj reko. To da promijenimo da kod tebe dođemo, nismo dugo. Ma ja zaboravila, pa ti praviš bolju kafu nego ja. Šta ćemo ako uđu ovamo? Čuti, ne znam, nadam se da neće. Pa što nismo, onda kako će Fikreta? Ma nazvala sam ja Fikretu, ništa se ti ne skiraj, nego haj kad sam usput došla tu da vidim one tvoje nove ormare. Ma kakve ormare? Sada je li ovo novi ormar? Otkud ti znaš za ormare? E, čuj, otkud ja znam? Kad nećeš da zoveš na slatku, ja se sama pozovem. Ma vidjela sam da su nosili nešto, ste sastavljali. Čula sam te par dana kako galamiš na hazima da sastavlja, a haj reko, valjda ste sastavili do sad. Sve ti vidiš i čuješ. Ma hajde, kad Fikreta dođe pa ću vam skupa pokazat, nije ni ona vidjela. Ma ne moramo nju čekat, hajde, ajmo mi odmah, taman dok ona dođe pa da možemo skupa kafu. Hajde, hajde, evo. Te želja mine. Joj, draga mu, leka lepe leketa, nisam nešto ni poradila. Ma daj, draga mu, jesra, znamo mi da je uvijek od tebe sređeno.